Pošto mi gledac, vreme je za gosta. Uroš Ivanković je posljednji put ovde u našem studiju bio u novogodišnjem programu. Podsećali smo se tada njegovog prvog podviga kada imao samo 17 godina i preplivao Zaojsko jezero. Obećao je tada nešto, najavio i kao čovek koji ispunjava obećanja to i uradio. Eto, posle pola godine ponovo je ovde, u nedelju je preplivo i Ohridsko jezero, ono što je najavio u Makedoniji, i to je povod što je naš i vaš gost Uroš Ivanković. Uroše, dobrodošao u studio televizije Pirot. Na početku ću te pitati kakav je osjećaj kad čovek ostvaruje snove, svoje snove. Verovatno nije lako, ali eto, ti si uspeo prvi pa drugi zacrtani cilj, ispuni ono što si obećao. Pa tako je, vi vidite krajnji cilj, ali i uspeh, a dok se stigne od tog uspeha, Boga mi, to je trnovit put, dosta ulaganja, treninzi, psihička sprema, fizička sprema. Samo ja znam kako mi je bilo i u toku plivanja, a i preplivanja, odricanje od svega i svačega, i zaista je naporno da se dođe do cilja. Treba pobediti pre svega sebe. Naravno, za maratone, pogotovo plivanje, kažu da je psihička sprema glavni adut. 80% po meni je psihička sprema, a ostatak je fizička sprema. Eto, ti si to odlučio, završio, kažemo, vide se rezultati toga rada, ali su pripreme trajale dugo. Govorimo o ovom plivačkom maratonu u Makedoniji, na Ohridskom jezeru. Praktično se za takve stvari čovjek priprema ceo život. Ne može da se kaže, dva meseca sam intenzivno trenirao, već to traje mnogo duže. Tako je, za Zaojsko jezero sam se pripremao 2,5 godine. I čim sam završio ovaj poduhvat, naravno, apetiti su se povećali, odlučio sam da probam nešto više, da vidim dokle ja mogu. I posle toga, posle kraće pauze, odmah sam počeo sa treninzima, počeo da se spremam, odlučio, čitao, gledao šta dalje, odlučio da to bude Ohridsko jezero, otišao i uradio to što radi. Moram da kažem, imao si podršku Pronilačko-plivačkog kluba Pirot, otišao nešto ranije, tek da osetiš atmosferu, da vidiš kako to ide. Tako je, mi smo otišli u sredu, ja sam u sredu imao trening u Pirotu na zatvorenom bazenu, u četvrtak sam ušao u vodu u Makedoniji, u Ohridskom jezeru, osetio vodu. Naravno, postoji dosta razlike između bazena i jezera. U petak su mi tamo organizovali bazen, trenirao sam u olimpijskom bazenu, u subotu sam odmarao, u nedelju sam... Počeo taj snimak, lekarski pregled, i ovde ulaziš u vodu, to je plaža Sveti Naum. Tako je, tako je. I onda krene to plivanje, o čemu razmišljaš? Naravno, vera u sebe, vera u Boga su najvažnije stvari, to si ranije isticao, ali krene čovek, ovde se ne vidi kraj, kada si ušao u vodu, kada završio plivanje. I da kažemo, staza je dugačka 26 km. 26,6, odnosno 27. Tako je, nije malo ni to. Pa, svašta mi je prolazilo kroz glavu, došli su ljudi iz Ronilačkog kluba, mnogi prijatelji, u meni je bilo, Uroše, moraš to da odradiš bar za njih. Da je bilo teško, jest. Možda mi je najteže bilo kad sam ulazio u vodu, jer tog trenutka svašta vam prođe kroz glavu, ne znate šta vas čeka. Kakvi su propisi, ti si tamo potpisao, dakle, kako se to kaže, izjavu da to radiš dobrovoljno, lekarski pregled, pitao sam to ovde u pripremi, 7 sati je ipak mnogo, neko ne može da spava 7 sati, da li si imao potrebe za vodom, hranom, nekim vitaminima tokom plivanja, tu su pomagali ljudi iz čanca, pretpostavljam. Naravno, pored mene su bila dva čanca, u jednom čancu su bili moje kolege iz Ronilačkog kluba, moji roditelji, prijatelji, a na drugom čancu su bili doktori i spasilački tim iz Makedonije. Sve vreme su me pratili i naravno, ja sam u toku plivanja morao da uzimam vodu, elektrolite, slatkiše, voće, jer ipak to je veliki napor, organizam ne može to da izdrži bez energije.
ovde već po izlasku iz vodu vidno iscrpljen, ali eto, smogao si snage, vide mladi ljudi kako Uroš izgleda, naravno kada se čovjek bavi sportom to tako biva, nije bilo ni malo lako, imao si i grčeve krize, ali ti ćeš to bolje reći od mene. Naravno, na 20. kilometru sam osetio prve jake krize, noge su počele da otkazuju. Jeste da sam ja psihički bio spreman i fizički, ali bez obzira na to, kad telo prestane da vas sluša, noge, ruke, jednostavno želite da podignete ruku, ali ona neće, to su veliki napori, ali zahvaljujući pre svega psihičkoj spremnosti, ja sam u tome uspeo. Prevazišao si i grčeve, ali mi kažeš i vodene struje koje ti nisu išle na ruku. Naravno, te struje nismo očekivali, 20 dana nisu bile, tog dana kad sam plivao pojavile su se, ali uspio sam i sa njim da se izborim. I to je jeziv osjećaj, plivate, struje vas vraćaju nazad. To naravno, kako ne. Po izlasku iz vode, pretpostavljam ponovo lekarski pregled, sve to padne u vodu, pretpostavljam da si onako bio presrećan zbog toga. Pa znate kako, kada sam se približavao cilju, bio sam na neki način i uplašen, jer sam toliko bio iscrpljen da nisam znao da li ću uopšte staći na nogama, i onda su, kada sam stigao, ta je euforija ljudi, aplauz, svi me bodre, prišla je spasilačka ekipa i maltene me izvukla iz vode. U momentu, u tom trenutku, naravno da nisam bio svestan šta sam učinio, ali kada sam se malo odmorio, tek sam tada shvatio šta sam uspeo da uradim. Roditelji, prijatelji, pretpostavljam da kad si ih video, dobio si one neke skrivene tome snage za koje nisi ni znao da postoje. Kada sam izašao iz vode, majku nisam ni video, verovatno otišla je za nekog žbuna da smire emocije. Boga mi, nije lako. Ono što je meni drago, Uroše, ovo jeste podvig, naravno, ljudi su ostvarivali, plivali na mnogo većim relacijama, ali ti si izuzetno mlad, Uroše, tek nedavno napunio 18 godina, postao punoletan, vidim interesovanje makedonskih medija, ogromno izveštaj, sve to pokazuje da ovo nije mala stvar i da su samo retki spremni da se odvaže na ovakav izazov. Ljudi su plivali Ohridsko jezero, ali ja sam za sada najmlađi koji je to uradio, tako. Vidim da su već stigle i ponude za neke buduće maratone, za Makedonci su bili oduševljeni. Tako, pozvali su me da sledeće godine odem tamo da isplivam taj maraton. Imam nekoliko maratona, maraton od 2 km, 10 km, taj od 30 km, pa su rekli ti sam odluči, pa dobrodošao si veći kod nas. Dobro, da pomenemo i ljude koji su pomogli, Uroše, eto, kažemo, Crveni krst Makedonije, ta lekarska ekipa, to su neke obavezne stvari, bez toga jednostavno je ovo preveliki rizik da bi se uopšte ljudi u to upuštali. Bilo sponzora, jer eto, neko pomogao. Jesu, i hvalim puno na tome, javno komunalno preduzeće Vodovoda i kanalizacija, gradska deponija, firma D Company, stolarska radnja Danilo Ilić, to su ljudi koji su mi pomogli, postoji neki prijatelji koji su mi pomogli finansijski i hvalim puno na tome. Zaista, hvala svim tim ljudima, jer treba podržati, a ovo je, pa ja bih rekao, ekstremni sport. Pretpostavljam da sada pre svega misliš na odmor, da li već kuješ i neke nove planove za nove izazove? Pa kada sam završio plivanje, bilo mi je jako teško i o tome nisam razmišljao, međutim, posle 3-4 sata odmah sam počeo da kujem nove planove. Ne znam, još uvek moram malo da se smirim, da odmorim, pa ću polako da počnem da listam net i da tražim nove. Jasno, rekao si mi polo šali, polo zbilji, da na vodu ne možeš da pomisliš ni u čaši, da li to prelaziš na pivo ili da ne brinemo, ostaješ u sferi sporta. Ostajem u sferi sporta, a
alkohol, ne koristim sokove, ne koristim i samo voda, tako da gde god je samo da je voda. Dobro, Uroš je, poštovani gledalci, univerzalni sportista, što bi se reklo, od glave do pete, sjajan i rukometaš, naravno rukomet je malo bio po strani, ali eto, čujem da i tu duvaju novi vetrovi i to je velika ljubav. Rekao Uroš, nemoj o tome, ali ću ja ipak pitati, ako stigne ponuda za ovu novu sezonu, da li nastavljaš? Levoruk igrač je uvek dragocen. Desnoruk, moja greška, ali šta je sa rukometom? Rukomet. Ne znam, malo sam se udaljio od toga i zbog plivanja i postojale su neki problemi koje nismo mogli da prevaziđemo. Za sada još uvek ne znam šta se dešava, uprava tamo nešto raspravlja, mene to ne interesuje. Ako budem pozvan, otići ću na taj sastanak da vidim šta će da kažu, da nam saopšte. Male verovatnoće da se vratim u taj klub jer sam dosta razočaran, ali vidjet ćemo. Dobro, četvrti si razred gimnazije, škola, tu neki planovi? Pa voleo bih da upišem Policijsku akademiju, to mi je neka želja, pa vidjet ćemo. Nadam se da ovo gledaju nadležni, ovakvi ljudi im trebaju, u to sam ubeđen, a nadam se da su ovo gledali i neki klinci. Verujte u sebe, mora mnogo da se sanja da bi se ovakvi podvizi ostvarivali. Uroše, hvala, eto, što si pre svega to uradio, na najbolji mogući način prezentovao svoj grad, sebe, svoju porodicu, i samo nastavi tako.